Poštovani gledalci, sa nama danas u studiju na vaše i naše veliko zadovoljstvo Milena Lazarević-Popović, istaknuta umetnica zabavne i narodne muzike. Dobar dan, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Oba prezimena su tu. Tu su, da, hvala na tome. Zadovoljstvo mi je što sam vaš gost. Upravo si stigla iz Kragujevca. Kako zapravo tvoji sugrađani reaguju na umetnost kojim se baviš? Pošto kažu da najteže uspeti u svom kraju. Kako je? Pa kažu da je tako, ali ja to prosto nisam osetila. Nekako mene moji sugrađani itekako podržavaju. Ja sam stvarno ponosna na to i nekako su mi uvek vetar u leđa. Prosto, eto, drago mi je da imam podršku te vrste i kod kuće, što bi se reklo. Da. Kada je sve to krenulo? Kada je krenula ljubav prema muzici? Pa moji roditelji imaju običaj da kažu da sam ja prvo propevala pa sam progovorila. Ali eto, zvanično sam nekako počela da se bavim pevanjem kada sam upisala srednju, to je prvo nižu muzičku školu, od seksualno pevanje, zatim i srednju. I negde do 20. godine ja sam onako lutala, što se kaže, i u žanrovima. A 2009. godine sam položila audiciju za radio pevača i eto, od tad se nekako bavim tradicionalnom muzikom. Prosto pronašla sam ono u čemu se ja najbolje osjećam, što doživljavam najemotivnije, i to je neki moj put za sada. Koliko ti je podrška, da kažem, porodice i svega najonako bitna? Jako je bitna, jako je bitna. U prethodnih 10 godina, naravno na početku, je najbitnija podrška roditelja koji idu sa vama, bodre vas. Ja sam imala podršku i roditelja i brata, a kasnije naravno i podrška supruga koji, eto, i dan danas je tu da utiče na moje samopouzdanje, tako da ja sam svima zahvalna. Jako mi je značilo sve to. Da. Najpoznatije pozorište u Šumadiji je bilo krcato na velikom solističkom koncertu. Kako je zapravo bilo i kad se to desilo? Bilo je divno. Eto, ja sam odlučila da svoj taj neki jubilej, odnosno 10 godina bavljenja, profesionalnog bavljenja umetničkom muzikom, proslavim tako što sam svojim sugrađanima i celom šumadijskom regionu poklonila jedan lep koncert. Znači, on je održan na sceni, najstarijoj sceni, pozorišnoj sceni u Srbiji, sceni Knjaževsko-srpskog teatra. I eto, ja sam taj koncert spremila mesecima. Koncipirala sam ga tako što sam ga podelila u dva dela. Prvi deo su bile, ajde da kažem, internacionalne najlepše ljubavne pesme. Pesme Italije, Španije, Rusije, jedan potpuri filmske muzike, opet neka muzika koju privatno volim da slušam i da interpretiram, ali je najveći akcenat bio na tradicionalnoj muzici Balkana. Eto, prošetali smo Šumadijom, Kosovom, Vojvodinom, Bosnom, Crnom Gorom. Tako da, eto, stavila sam neki pečat na taj rad, otprilike, koji je trajao 10 godina. I spektakl je trajao čak 3 sata, tako? 3,5 sata, neki kao. Kažu, pre koncerta sam dobijala savete da je to možda mnogo, ali mi je drago da sam poslušala sebe, jer nakon koncerta svi su komentari bili pozitivni i čak su mi rekli da bi možda mogli još da slušaju. To nije bilo samo mog izvođenja, moje interpretacije. Bilo je i folklornih ansambala i plesača i jako dobrih instrumentalista, još mojih gostiju, tako da mislim da je bilo zanimljivo. Divno. Dnevne novine su prenosile da ste vi i Merima Njegomir zaplakale na sceni. Pa dobro. Šta se desilo? To je tačno. Pa gospođa Njegomir mene inače prati kroz svih ovih 10 godina. Ja sam dosta naučila od nje i ona je bila u žiriju kada sam ja polagala audiciju za radio pevača. Bila je gost na mom koncertu. Tako da, eto, prorade emocije, vrata se neka sećanja, lepa je, tako da prosto nađete se pred publikom koja sve to zna onako da prihvati i obe ručke, tako da budi po neka suza, ume to. Divno je kada imate i podršku tih starih kolega
koji su u tom poslu. Tako je, ja sam jako srećna i zbog podrške i starijih i mlađih kolega. Pored gospođe Njegomir bilo je dosta mojih koleginica i kolega iz Radio Beograda, vrsnih interpretatora tradicionalne muzike. Nedavno ste snimili i pesmu, novu pesmu, Da te ne volim, je li tako, Zorana Dašića? Tako je. Kakva je pesma? Pa, pesma je, ajde da kažem, Zoran Dašić je poznat po tom nekom svom stilu i pesma podseća na te neke legende. To je neki stil koji ja jako volim. Ja sam njemu i tekako zahvalna što je odabrao mene da interpretiram njegovu pesmu. Moram da napomenem još da je aranžman za pesmu uradio moj dragi kolega Aleksandra Sofronijević, tako da je dobilo jedan ceo paket koji onako za sad ima sve pozitivne komentare, tako da vidjet ćemo u budućnosti. Čućemo sada. Mnogi ne znaju da je vaš deda bio čuveni jugoslovenski vokalni umetnik, Dragoljub Lazarević. Hoćemo da upoznamo gledalce. Svaka vam čast. Da, upravo ste. Mnogi ne znaju. Dragoljub Lazarević je jedan od, ajde da kažem, najboljih radio pevača tog vremena. Pa eto, kažu da su geni čudo. Ja sam neka treća generacija. Ništa nije slučajno. Pa, kažu da je tako. I meni je drago kad me uporedi sa njim. Prosto, on je generacija Danice Obrenić, Anđelije Milić, tako da to jako imponuje. Da. Kakvi su sada planovi? Šta dalje? Ima dosta planova. Nažalost, situacija koja nas je sada zadesila sve umetnike, malo nas je usporila, ali ja se nadam da uskoro će sve to proći, da se svi mi vraćamo u sceni, jer odvojiti umetnika od scene nije baš lepo, ali planovi su da se dalje nastavi sa koncertima. Nadam se uskoro o koncertu i u Prestonici koji je bio planiran pre svega ovoga. Kada se, mislim, otprilike očekuje? Pa ja se nadam početkom sljedeće godine. Ako sve bude kako treba. Ako sve bude kako treba. Dobro, do tada možemo da slušamo pesmu i Da te ne volim. I da uživamo i da čekamo onda taj koncert. Hvala vam. Hvala još jednom. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje.